Danas je posle sretenskog raspusta krenula nastava neposredna po prvom modelu, zelenom takozvanom, po tom semafor modelu, gde svi učenici su zajedno u školi i sva odeljenja u našoj školi su u školi, odnosno nemamo zaraženih ni učenika, nemamo za sada ni zaraženih kolega, tako da se nadamo da će ovaj vid nastave i ostati do tromesečja sigurno, a nadam se i do kraja polugodišta. I dalje će se tim za praćenje, tim za škole sastajati svakog četvrtka i svakog petka će škola dobijati odluku tog tima. Međutim, nadamo se, kao što sam rekla, da ćemo ovako ići do kraja. Tromeseče nas čeka 25. marta i prolećni raspust od 15. do 25. aprila. Nastavnici su spremni da imaju spremne kontrolne vežbe, 10-minutne provere, tako da se nadamo da u narednih mjesec dana će svako imati ocenu za tromeseče koja je potrebna.